Dobar dan. Dobar dan, evo javljamo se po drugi put nakon 6 mjeseci. Ponovo problemi, napravili su ograd. Pohvaljujemo javnu komunalac koji ispunio obećanje i napravio zid koji je obećao, međutim toliko ga je blizu stavio da ne znam kako će da ispuni obećanje za drvored koji je obećao da bude pored. Jer sad nema mjesta za drvored između zida i ovoga. Nadam se da će da nađu neko drugo rješenje. Međutim, sad se pojavio drugi problem. Evo, snimite ovaj ulaz koji su otvorili na ulazu. Ajmo tamo, samo da nas izgazene, pa ajmo preko. I sada parkiraju auta, kao što vidite. Tu ljudi koji dolaze na groblje parkiraju auta. Deca prolaze za u školu. Malo pre su hteli da zgaze jednu decu tu u kolima. Zato što se ne vidi. I ja apelujem na direktora javnog komunalnog preduzeća da zatvori taj ulaz. Jer pa ja mislim da će da zatvore, oni su spremili vodu. Ne, oni su spremili tu kapiju. Da. I ako tu ostane kapija, ljudi će da parkiraju, to niko neće moći da spreči. Niti policija, niti saobraćeni znakovi. I ne daj Bože, doći će do saobraćene nezgode, zgaze će neko dete. Automobili stalno prelaze tu. Da, evo tu idu deca u školu, prolaze, gledajte sad tu auta se parkiraju, dolazim. Da ste bili malo pre, to je bio vašar, to su bili 20 vozila. I svi ulaze ovde sad, s ove strane. Ne razumem zašto tu postoji ulaz. Ima ulaz sa druge strane na glavni ulaz u groblju, ima sa one strane. I zašto bi sad ostavljali ovde ulaz, oni sad tamo faktički ne koriste, svi idu tu. Pazi nešto. A odatle, a? Pogledaj kako su, gde su stavili ulaz, pravo na grobno mesto ulazi. Nema staze, nema ničega. I saobraća sad ugrozi. Nema sa ovog uvoza, nema staze. Evo ga grobno mesto, evo ga grobno mesto. Ja ne znam kome ta ideja pala na pamet. Oni su tražili tu malo prostora da naprave staze, vidite da... Sve u redu, problem je sad kapija. Ta dva uvoza, ovde i dole ima još jedan, isto ovako mali. Gledajte sad na parkirana vozi ovde, evo snimite. Malo pre tu bilo vašer ljudi. Auto prolazi, gledajte koje to saobraćaj. A to sa, ovi sa groblja? Da, sa groblja. I ovo isto? Tako je, i onda tu dolaze ljudi. Dobro, ali tamo sad ovi parkirani... Pa dobro, to je sad intervencija iz komunalne, puklo je vodovod. Aha, to nije inače stalno tu? Ne. To je intervencija vodovod. Najveći problem je taj ulaz. To će non stop da se parkiraju vozila i ne daj Bože, zgazit će neko dete i ko će posle da odgovara? Niko. Dobro, vi tražite da se napravi kapija. Ne, mi tražimo da se zatvori kapija. Da se zatvori taj ulaz koji nikad nije tu bio. Otvaranjem tog ulaza ljudi dolaze s ove strane u groblje, parkiraju auta kao što vidite. Da, da. Evo. I onda na taj način zauzimaju pola ulice i zgazit će neko dete, zgazit će prolaznik. Jeste, tu nema trotoara nigde. Nema trotoara, ceo ovaj potez nema. Ovde nema, dobro, s one strane, da. Komšije ima unuke tu, igraju se, prolaze djeca za u školu. Malo pre teo da bude incident, zato sam vas zvao. Hteli su da zgaze dete koje je krenulo u školu. Jedan ulaz, dva ulaza, taj otvoren i... Zašto ulaz te strane za groblja, nije mi jasno. Molim vas da pozovete direktora komunalnog i da apelujete na to da ne daj Bože ne dođe do ugrožavanja javnog saobraćaja. Kako beš ime i prezime? Nikola Pejičić. Gospodine, vi? Hvala vam lepo, ovo je Kozaračka... Preko puta starog pazarskog groblja. Brojevi koji su tu? 217, 219, 221 i tako dalje. Ovi kamioni koji su bili tu parkirani? To je rešeno, mi smo se ranije žalili, kamioni su sklonjeni, to se više ne stoji. Sad parkiraju ljudi koji dolaze ovde na groblje. A ovo? To je intervencija sad zbog vodovoda. A vi kad dođete, gde parkirate vaše? Mi smo u naše dvorište parkiramo. Mi tu ne parkiramo. Dobro, a stvarno ovde prometno? Jeste prometno i ne daj Bože zgazit će neko.